Aj, komšinice, živla. E, pa paz malo, brate, s tim gaćama. Ja sam to sad tebi dobro produo, znaš. Mogu je i Robert. E, on je mlađi, bolja su mu pluća. Čača ga njegov za zakato. Aj, živla, čao. Četo, a mi su ti tu. Lako više neće. Čedo, Čedo, šta je? Malo ti jedna, pa ošao i drugoj komšinici. E, vidit ćeš sad. Ženo, Bože, šta ti je? Šta je? Vidjela sam sve svojim očima! Ma što si mi vidjela? Vidjela sam kako im ulaziš u kuće i izlaziš i od branke se kopčao šlic. Pa ženo, Bože, ja nisam im između kraka ulazio i izlazio, a kod branke sam pišao zato što se kopčavao šlic. Jel, kaže, ženo, da, ja sam kod Ivanke ženi pročepio filter, ona pipa od tatangi se zaglavila u filter od veš mašine i to pročepio. A ovu branku sam začepio joj, zamijenio gumicu na pipi. A šta si ti, kao neki vodoinstalater pa im popravljaš pipe? Nemoj mijenjati te teze. Ja sam Ivanku pročepio, branku začepio. Joj, Ivanki sam čupao tatange iz filtera da očepim, a Branki zamijenio gumicu na pipi su curla. Pa što ne popraviš i moju pipu? Pa tebi ne to curi. Pa ne znaš, kad je nisi pogledao, Bog zna otkad. Već 7 dana kaplje nad umivaonikom, a ti nemaš pojma. Znači, svoje ne možeš da popravljaš, tuđe možeš. Pa što ću, kad me žene zamolile? Pa jesu li ti platili za tu uslugu? Ma nisu, brate, to si sitnica, šta tu ima plaćati? Pa znači, odradile su uslugu, tako kaži! Šta odradile, pa ti nisi normalna žena? Pa da, ja nisam normalna, one kurveštije jesu. Slušaj, Čedo, ovako više ne ide. Ja neću trpiti tvog kurvanluka, preko glave mi je tvoga švalerisanja. Ja se kukurvam, ja se švaleram! Pa ženo, pa Bože, ja ne znam šta je kukurvanje, koji ti je džavu? Što se vi svađate? Svađamo se zato što tvoj zet svaki dan ide drugim ženama. O, brate dragi, pa možda ide da nešto uradi, da pomaže. Znam ja šta on radi, šta pomaže. Pomaže im u krevetu. O, čeri, puštaj to kraju. Moj zet! Pa on ti je čovjek u godinama. Da. Ne može on to. Da. Ko ne može? Šta ti, baba, znaš da li ja mogu ili ne mogu? Ajde, čuti. Čuti, zete, vidiš da gasim vatru. Ma, gasiš vatru, ali benzinom ga gasiš. Ja više ovoga terora trp ne mogu. Idem u potok da se utopim. Vidi,